Po planu koje smo napravili, juče su bila testiranja, jutro se bio trening prvi u sali do subote, u subotu idemo na Zlatibor, tamo ćemo biti do 30. ovoga i čekamo da 20. dođu Shilb, Jenkins i Nelson i naravno nakon toga reprezentice koji će nam se priključiti nakon završetka njihovih obaveza. Vidite dosta novih mladih lica na treningu, ne zbog činjenice da imamo manji broj iskusnih igrača, već zbog toga što smo imali ideju da napravimo kompenzaciju sa njima, već da strateški se krene prema nečemu što će biti jako bitno u narednim godinama, jeste taj kontinuitet koji je već počeo da se pravi, a kroz godište 95 jedna jako talentovana generacija pokušat će se iz svojih resursa napraviti iskorak i u tom pravcu. Ide taj bazični dio priprema, nadam se da neće biti povreda, što je u principu i najbitnije, i čekamo igrača dođu da nam se priključe kako bi nastavili sa radom. Pa dobro, u svakom slučaju ono što smo do sada napravili smatram da je jako, jako dobro. Imali smo puno posla oko skautinga kojeg smo počeli da radimo još dok je sezona trajala, tako smo jako brzo i odreagovali i mislim da smo tu napravili pravi potez. Nakon toga u nekoj smirenijoj varijanti gledali šta ima na tržištu i uspjeli u jednom specifičnom momentu da potpišemo i Jenkinsa, sačekavši da on izađe iz NBA ugovora, ali i da odnos vrijednosti njegove bude u tom trenutku kad smo mi to napravili za nas mnogo, mnogo kvalitetniji nego što je to bio u periodu kada je on bio mnogo aktivniji na tržištu i što se tiče Evrope. Vidjet ćemo u narednom periodu kako ćemo odreagovati kada je u pitanju još jedna pozicija centra, ali za sad krećemo sa ovim timom i nadam se da ćemo moći nešto konkretnije u nekom periodu da saopštimo kada je ta pozicija u pitanju. U svakom slučaju u ovom trenutku nema konkretnih dešavanja, tako da dok ne bude nešto što bi se moglo desiti, sigurno da nećemo izlaziti u javnost. Pa dobro, naravno da iz ove perspektive ne treba biti previše pametan konstatovati da je posle 15 godina učešće Crvene zvezde u Euroligi velika stvar i da na sve to se nadovezuje već izvesno mnogo kvalitetnija ABA liga, naravno domaće takmičenje, kupi prvenstvo. Formirali smo tim u kojem ćemo pokušati u poslovnom prvom dilu da što više napravimo posla kada su mlađi igrači u pitanju, a nakon priključivanja starih da krenemo u ono što će nam biti naravno i obavez u ovoj sezoni, a to je da napravimo korak više u odnosu na prošlu sezonu, iako neće biti ponavljanje lako jer su takmičenja kvalitetnija nego što su to bila prošle sezone. Pa u svakom slučaju da ćemo u odnosu na situaciju koja bude se pokazala odreagovati. U ovom trenutku izvesno je da bi angažovanjem igrača na poziciji centra završili te neke osnovne zamisli, ali naravno nikad se ne zna što se može desiti. Nadam se da neće biti nekih potreba da bude drugačija pozicija.